Verujem da se svi sećaju one legendarne utakmice futbalske u bivšoj Jugoslavi kada je komentator rekao ljudi pa je li to moguće ludnica šta je ovo? E upravo bi taj komentar bio čini mi se najbolji da opiše ono što smo juče imali prilike da čujemo sa svih medija u Srbiji. A to je da navodno naše službe imaju informaciju kako tačno u prvoj polovini februara neko planira, a taj neko je kavački klan iz Vicer, da izvrši atentat na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. To je jubilarni 157. atentat na predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i to samo kad je u funkciji predsjednika. Pre toga je bilo barem još isto toliko dok je bio premijer, i slično toliko kada je bio prvi potpredsednik vlade, a nešto manje kada je bio opozicioni političar u radikalima i isto tako nekoliko atentata je preživljavao dok je bio ministar informisanja u vladi, onoj kada je Milošević još bio na vlasti. Dakle, narodski rečeno, kao u narodnoj pesmi, gdje god sam bio, svud sam poginuo. Dakle, to je logika Aleksandra Vučića koji je preživao, jel te, na taj način atentata, koliko i Fidel Castro ili neko sličan njemu. Dakle ludnica, šta je ovo? To je najbolji za opisati, odnosno najbolje opisuje situaciju u kojoj vam i ministar policije saopštava tu vest na način toliko teatralan kao da daje 40 dana pomen nekome, a ne da najavljuje tačan datum kada neko planira da izvrši atentat. A pre toga, najava na Pinku je otprilike onako, ajde da vidimo podostale vesti, evo hoće da početkom februara ubiju Aleksandra Vučića. Vrlo interesantno, najave ubistva Aleksandra Vučića poklapaju se sa time da je kapitulirao i morao da povuče deo dokumenta o Rio Tintu, a da je zahtev vrlo opravdan onog razumnog dela ljudi koji protestuje, pre svega, gospodina Save Manojlovića i svih nas dakle, koji hoćemo da na jedan adekvatan način saniramo problem koji su nam Vučić i njegovi napravili a to je problem sa uh, obećanjem koji su dali Britancima preko Tony blair da će dati da rudnik Rio Tinto se otvori u Srbiji, dakle, da kada se litijum i bore eksplatišu u Srbiji dakle, uh, zbog toga i sa time se poklapaju ove priče o atentatu kako bi se sklonila tema uh, Rio Tinto odnosno tih dokumenta kako bi se sklonila tema da u tišini sada Aleksandar Vučić drugu još stvar radi koja je jako bitna, a to je da po nalogu Gabriela Eskobara, koji vidite šta radi u Crnoj Gori, dakle kako na pucnjem prstima menja, menja vlast i, i pravi haos, kako u Bosni i Hercegovini, a pre svega i nažalost u Republici Srpskoj, takođe to pokušava da uradi i sada Aleksandar Vučić mora da natera Milorada Dodika da se vrati u institucije Bosne i Hercegovine i dakle idealno mu je da to sve skupa gledano prikrije i pokrije pričom da neko hoće da ga ubije. I to da se zna tačan datum, početak februara, do početka februara mi svi treba da pričamo o lažnom atentatu. Evo ja tvrdim, raspitao sam se kod svih svojih kontakata, isto tako širom Evrope koji su povezani i poznaju bezbednostne prilike, nigde i nikad i niko nije od bilo koje evropske ili svetske službe imao informaciju da Aleksandra Vučića neko hoće da ubije. Dakle, nikad i niko, a pogotovo ne na način na koji to sam štavao Vulin, da se zna tačan datum kada se, kada se to planira. Pa to vam je tolika ludost, bezobrazluk i drskost, da vi to pričate da je to potpuno neverovatno. Pa ja sam već jednom pričao u jednoj, jednom gostovanju. Pa zamislite sada kada neko treba da napiše od tih ambasada stranih, novinara stranih, izveštaj o tome da je ministar policije, a da je pre toga Vojislav Šešelj to najavio onako u jutarnjem programu u Skafu, pije to vam kaže hoće dubiju Vučića, onda ministar policije vam uz ručak saopštao da, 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 hoće dubiju Vučića, tačno početkom februara, pa vi to treba da prepričate nekome u inostranstvu. Zamislite, evo vi ste sada ruski ataše u ambasadi, a Rusiji treba to da prepričate tamo, šta ste čuli na našim medijima. Ili Amerikanac, ili Englez, ili, ili bilo ko drugi. Pa ljudi, potpuna smo sprdnja. Znači, ljudi nam se smeju, vrište od smeka na pomen Srbije i ludaka koji su nas, koji su nas uh, bukvalno okupirali. Vrište od smeka, pa toga to nigde nema. Pa zamislite vi sada da evo u Nemačkoj, evo ljudi koji slušaju, a da su da su iz neke uređene i normalne zemlje. Zamislite u Nemačkoj da se probudite ujutru i da vidite ministra policije Nemačke koji priča da neko hoće da ubije Nemačko kancelara i zna tačan datum. Pa ta da država bi se raspala u sekundi, pa pale bi berze, stala bi privreda, pa nema šta se ne bi dešavalo kada bi, kada bi takvu stvar čuli na taj način ili u bilo kojoj drugoj uređenoj državi. Zamislite samo tu situaciju. Pa to je nezamislivo za bilo koju uređenu zemlju. To je za nezamislivo za bilo koga ko je duševno stabilan, ko je normalan, da se uopšte time bavi i na taj način da priča. Sve da je tačno, sve da je tačno, a brutalna je laž da bi pokrili svoj kriminal i mito koji su uzeli od Rio Tinta, da bi pokrili svoj politički kukavičluk da moraju da sklone Milorada Dodika i da likvidiraju Srbe i svih organa u Crnoj Gori, zato što im je to naredio Gabriel Eskobar, a da je naredni korak da eliminišu ruske, kineske i nemačke investicije i sve drugo što su Srbiji sa te strane sveta dešava. Dakle, da bi sve to prikrili, pričaju bolesne priče. A opet kažem, sve da je tačno. Pa znate kako se rešavaju takve stvari. Obaveštavate javnost kada likvidirate grupu koja je htela da ubije nekog visokog državnog funkcionera. Znači, tek kada završite sa tom grupom, kada ih uhapsite ili eliminišite dok su pružali otpor, onda saopštavate javnosti: "Ej, likvidirali smo, sklonili smo grupu. Ova grupa je kovala zaveru, ali srećno smo to sprečili." To je informacija koju narod želi da čuje u jednoj uređenoj zemlji, a ne bolesnika koji dolazi da nam se opštava to tako uz ručak posle povučenih ko zna koliko grama razni substanci da bi, da bi uopšte mogli da postignu radnu temperaturu da to pričaju. Pa ljudi, tu to, to je bolesno. Pa evo, prošle godine smo isto imali tu isto bolesnu priču od istih ljudi da, da su snajperisti čekali ne znam koliko snajperista je čekalo da ubije Vučića na otvaranju spomenika Stefanu Nemanji, a on je hrabro izašao pre snajperiste, jel te, oni su se onda od njegove hrabrosti uplašili. To ste imali priču pre nepunim godinu dana, su to pričali isti ovi bolesnici. Ti isti bolesnici su glasali na svim organima Srpske napredne stranke da je Nebojša Stefanović, tadašnji ministar policije, sadašnji ministar odbrane i šef onog koordinacijonog tela za Za, za kontrolu službi bezbednosti da je on uključen u to glasali su da bude smenjen i uhapšen na svim organima Srpske napredne stranke 170 odbora opštinskih. E, su glasali o tome izjašnjavali se o tome da je ugrozio porodicu Vučića i njega samog i da je bio u toj zaveri čovek je još i dalje ministar Vučić kaže dobar ministar korektan Stefanović kaže odlično, sarađujemo Samo ne Kučić kaže da se sklonim, ja bi se sklonio. Znači, to pre manje od godinu danas imali tu priču. Od istih ovih bolesnika koji vam danas pričaju, kako se tačno zna datum kada će Aleksandar Vučić biti ubijen, ali on je to hrabar, pa, pa će ići na metak direktno. Pa pazite vi tu priču. I Ni nikom ništa, pazite. Pa koliko to utiče na stanje nacije, na psihičko stanje nacije. Pa vi znate da to gledaju ljudi koji imaju 80 godina. Ljudi koji nisu sposobni da percipiraju stvarnost na način na koji percipiraju, na primjer, mlađi ljudi, što je prirodno za stariju životnu dobu. Ljudi koji veruju da je nemoguće da ministar policije, jer se sećaju neke države koje je pak postojala, koji veruju da je nemoguće da ministar policije može da izađe i da, na primjer, slaže jednu takvu stvar. Jer vi znate da je toga bilo? Da to ljudi gledaju. Da to neki naše bake, deke, očevi, majke, gledaju. Da to gledaju i deca. Da to, su, da kažem, da to utiče na, na sves naroda. U šta se mi to pretvaramo, ljudi? U Severnu Koreju, šta? Je to model koji treba Srbiji? Gde mafijaši vladaju metodama severnokorejskim. Da kriminalci kradu besomučno svaki dan desetine i desetine miliona evra dnevno. Da se švercuje droga, i od toga grade zgrade po Novom Sadu, Beogradu i Nišu. Gde smo centar za kopanje kriptovaluta i krađu struje da bi se kopale kriptovalute za iste te kriminalce koji peru pare preko toga. Gde smo centar za uvoz polovnih automobila preko isti ti kriminalaca koji svojima, evo imate tu okolini Apatina je jedan takav, svojima stavljaju na nogice, skidaju na taj odgovornost, na taj način ne plaćaju se porezi, ne plaća se carina i ostalo. Jedni smo od glavnih švercera, polovnih automobila u Evropi danas. Tako se isto peru pare. Prodaju se dozvole za rudnike, prodaju se delovi teritorije Kinezima, nime duga. To je država u kojoj živimo danas. I država, dakle, u kojoj pričamo na televiziji, ministar policije, državni organi, kako se zna tačan datum ubistva Aleksandra Vučića. Pri tome, ubice su označene kao članovi Kavačkog klana, koji je do skoro ovde bio glavni. Niko ništa nije radio kabačkom Kavačkom klanu. Mi smo tri godine pričali, opozicioni političari, u koje spadam ja, da deluje Kavački klan u Srbiji nesmetano. Nas su proglašavali ludima. Govorili da destabilišemo državu. Da smo šljam, da smo ne znam šta. Isti ovi koji danas tvrde da Kavački klan u stvari hoće da ubije Vuđića. a pre nekoliko dana oslobađen Darko Šarić iz zatvora. Pre nekoliko svi oslobođeni, svi mogući kriminalci i pravosnažno oslobođeni za razna dela. A onda neki drugi kriminalci hoće kao da se svete. I to je sve nešto o čemu se ovde priča svaki dan. Svaki čovek u Srbiji zna ime i prezime, i članstvo u kojoj kriminalnoj grupi ljudi. To je glavna tema u Srbiji. I mi dakle dolazimo do toga da se u ovoj zemlji ne priča o radu, prosperitetu, stvaranju nove vrednosti, pokretanju novih tehnologija, obrazovanju, kulturi. Priča se samo o kriminalcima. Zašto? Pa zašto kriminalci vladaju? Zato što kriminalci vladaju. Pa pazite, velja nevolja. Je član Srpske napredne stranke bio puni deset godina, još uvek je možda član, ne znam da li je izbrisan iz članstva. Pa možda je Radoje Zvicer takođe član Srpske napredne stranke i njegovi. Možda mi prisustujemo u stvari unutar stranačkom dialogu u Srpskoj naprednoj stranci. Možda oni samo se raspravljaju među sobom oko funkcija koje treba dobiju po senaranih izbora. Pa sad Vučić ne zna kako da podeli koliko mandata da da kojoj kriminalnoj grupi, da kontroliše koliko da da svom kumu, koliko bratu, koliko... Uh, ne znam, Gašiću, koliko Glišiću, koliko toga kontroliše Zvicer, koliko toga kontrolišu drugi klanovi, koliko toga kontroliše jedna kriminalna grupa, koliko od posljednika kontroliše druga kriminalna grupa. Možda je tu problem. Ja bih rekao da je tu problem. Ali vi znate da danas na prednjaci GP koji jedni druge podborima. Evo, u Vojvodini gde god postoji čovek koji se izjasnio da mu Igor Mirović je prihvatljiva, oni ga gepe koju tuku, optužuju za razna, razna, razna kako se zove, nepočinstva. Oni se i među sobom tuku, pa to vam je unuta stranačka obračuna. Između Radoja Svicera i Aleksandra Vučića. Jer na kraju krajeva, kako informacije govore, pa upravo ti kapčani, odnosno Crnogorski AMB, služba bezbednosti, odnosno Milo Đukanović i Brano Mićunović, su dominantno uticali da Srpska napredna stranka 2011. u kampanji ima više para nego tada vladajuća demokratska stranka. A da 2012. pobedi na izborima uz pomoć tog kapitala. Dakle, u biti te stranke i dolaska na vlasti Aleksandra Vučića jesu kriminalne pare, kojima se on odužuje davanje koncesija na aerodrom, davanjem puteva, davanjem ICN galenike, da se tamo proizvodi 80 brazilskih lekova koji su na mala vrata ušli na tržište Srbije, gde je suspendovana na neki, neki broj medelja uredba, odnosno zakon o lekovima, da je ubačen u tih 80 brazilskih lekova koji se sada proizvode tamo, a sve je bila pokrivalica kao pravi se lek, hlorokin, to će spasiti Srbiju od pandemije. Dakle, pa imate to, imate razne druge stvari koje, te, koje su ti razni kriminalci dobili na upravljanje. Sada je frka i panika zato što su amerikanci došli da bi ostvarili sobstvene interese. Kao što rekao, proterivanja, odnosno zatvaranja za njih ovog balkanskog, pa i samim tim i evropskog, evropske priče. Oni su došli da proteraju sve druge utice, da ostanu samo oni. Pa sad prete Vučiću i ostalima sa time da će istraživati političku korupciju, da će uvoditi sankcije, da će sve to uticati na njihovu vlast. I sada opet, kaže, zbog toga se Aleksandar Vučić služi tim jeftinim trikovima i pričom da hoće da bude ubijen. Ne, on se plaši sankcija na koje će, ako ne ispuni ovo što se od njega traži, pre svega vezano za Bosnu i Hercegovinu, a to je da primora Dodika da se vrati u institucije federalne države, Bosne i Hercegovine, i da pristane da ta država Bosna i Hercegovina uđe u NATO. Zato što je procena Amerikanaca da jedino kroz NATO, kao neki stub, ta država može da obstane. Da nema drugog ostova, dakle, bez nekog stuba na koji će se nasloniti Bosna i Hercegovina, Amerikanci smatraju da ona ne može da obstane kao država. I insistiraju da se uđe u NATO da bi se ušlo na to Dodik mora da bude polomljen. Aleksandar Vučić je dobio da bi mogao da obstane na vlasti, da ga ovi Amerikanci ne bi pojeli kroz to što ćemo izazvati obračun unutar stranke, odnosno obračun kriminalnih grupa koje su sve u Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, sve kriminalne grupe koje dejstvuju u Srbiji, ja to pod punom materialnom i krivičnom odgovornošću kažem, svaki kriminalac koji je osuđivan i koji sada nije u zatvoru, a trebao bi da bude. I svaki kriminalac koji je još uvek neotkriven u svojim krivičnim delima se nalazi u Srpskoj naprednoj stranci. Ne postoji ni jedan kriminalac u Srbiji koji nije u Srpskoj naprednoj stranci i koji njima ne radi izbore. Kroz nekoliko ciklusa, pošto su postavili kriterijum da su samo sigurni glasovi nešto što određuje pozicije unutar te grupacije. Sigure glasove su najlakše mogli da donose navijačke grupe, zelenaši, dileri droge, jer imaju najveću klijentelu. Upravo ti navijači, dileri droge i zelenaši. Dakle, kriminalci raznih boja i fela su mogli da dovedu najviše sigurnih glasova Aleksandru Vučiću. Na bazi toga su obezbedili funkcije kada su obezbedili funkcije, kada je jedan kriminalac uđe u jednu malu opštinu i dobije bilo koju funkciju, on od čas posla ove druge koji nisu na taj način kriminalci stavi pod svoju kontrolu. U svakoj opštini je kriminalac na vlasti sada. U svakoj opštini u Srbiji. On je glavni. Piramida Srpske napredne stranke, taj kostur Srpske napredne stranke, ta SS formacija Srpske napredne stranke koja sprovodi izbore i drži vlast, je kriminalna. Či ne ljudi koji su kriminalci. Jer su se kroz sistem koji je Aleksandar Vučić postavio, oni jedini mogli probiti. A sistem je da su jedino sigurni glasovi važni. Sve drugo nije bitno. Da li ste obrazovani, da li ste pametni, da li ste rečiti, da li, da, li umete, da li nešto umete u životu, da li ste ostvareni u životu. Ne, znači, sve to nije bilo bitno. bitno. Bitni su bili samo sigurni glasovi. I kroz tu rešetku su prolazili samo kriminalci. Koji sada terorišu, i članove Srpske napredne stranke. Zato je na referendumu mnogo ljudi iz Srpske napredne stranke reklo glasaću da, odnosno za ono što mi je Vučić rekao, a glasali su ne iz revolta prema Vučiću i kriminalcima koji, koji ih terorišu. Dakle, zato se i to dešava. I to je proces koji mi iz opozicije takođe treba da iskoristimo. Ali ljude treba sloboditi straha. Ja im kažem, ti kriminalci koje Vučić organizovao u piramidalnoj strukturi SNS-a da mu radi izbore, Oni će, kada se vlast promeni, a ako ja budem bio u prilici da o nečemu odlučem, oni će biti tretirani na istoveta način na koji su tretirane SS jedinice nacističke Nemačke nakon porasta, na, poraza nacističke Nemačke. SS jedinice su bile osuđene a priori. Svako ko je bio član SS jedinica je bio kriv bez suđenja. Svako ko je član odnosno koordinator kapilarnih izbornih štabova Srpske napredne stranke, će biti osuđen gotovo bez suđenja. Ja ću inicirati da se donese zakon gde svako ko je bio član toga će biti osuđen na bazi tog zakona, a evo ja ću reći bez suđenja. To su kriminalci koji su upropastili ovu državu operativno na terenu. Bez suđenja će biti sa njima završeno tako što će završiti u zatvorima. To su teroristi, mafijaši, kriminalci. Oni su nam svo to zlo doneli. Na čelu sa Aleksandrom Vučićem, koji je takav sistem uspostavio, zalivao i negovao. I sada, kada je video kakvog je monstruma napravio, naravno da se trese od straha pred monstrumom koji je napravio, koga ne zna kako da se reši. Pa hoće sada da pobegne ili da bude predsednik svih građana, ili čak i više od toga, odnosno da pobegne potpuno. A nema bežanja čoveče. Jel viš ti šta si napravio? Jer viš ti kakvu ludost si napravio? šti ti kakvo zlo si napravio u Srbiji? Jel vidiš ti kakve kerove si pustio sa lanca da napadaju narod? Jel vidiš ti šta si napravio od jedne zemlje koja to ne zaslužuje? Zemlje koja ne zaslužuje Zobenice, Maloviće, Glišiće, zemlja koja ne zaslužuje Kavački klan preko tih ljudi. Pa odakle je Aleksandre Vučić u Novom Sadu kavački klan sve ove godine? Zašto je Kašćelan bio u Novom Sadu toliko dugo zaštićen? Koga je štitio u Novom Sadu toliko dugo godina? Ko njegove ljude i danas dan ovde štiti? Kako je Radoje Zvicer napravio takvu infrastrukturu u Beogradu? A sve tvoji ljudi bili na svim pozicijama. I BIA, i VBA, i VOA, i policija, i vojska. Sve. Kako se to desilo? Otkud komunikacija tvojih ljudi, ovi koji sam pobrojao sa kavačkim klanom koji navodno ko će te ubije? Odakle? Pa zato što su vam oni inkorporirani u stranačke organe. Zato što su vam oni donosili sigurne glasove. Zato što su navijačka grupa velje nebolje 30.000 glasova donela bila na jednim izborima 2016. 30.000 glasova. Za tih 30.000 glasova dobili su razne povlastice oslobađanje od krivičnih dela, poslove. Koliko navijači Crvene zvezde dobijaju poslova u raznim državnim institucijama? Koliko desetina miliona evra godišnje dobijaju? Da ne nabrajam dalje, dakle, toliko toga imate. Da li postoji, evo vi ljudi koji slušate ovo, odakle god da se nalazite, evo, otiđite u Trstenik, raspitajte se ko je glavni, ko je vlast u Trsteniku. Ja ne znam imena, ali garantujem ili diler droge, ili zelenaš, ili član navijećke grupe. Raspitajte se da je li je to vlast. Evo vi iz Sombora, odiđite otiđite raspitajte se ko je vama vlast. Vi iz Apatina raspitajte se ko je vama vlast. Vi iz Zrenjanina raspitajte se ko, je, ko vam je vlast. Vi iz Loznice raspitajte se ko vam je vlast. Ko stoji iza iza stvarno iza i kod donosi odluke? U šapcu i svugde širom Srbije. Evo raspitajte se Me ne bude da ja lažem. Kriminalci. Čisti kriminalci. Osuđivani ljudi. Ljudi koji su trenutno na služenju zatvorske kazne, a u stvari nalaze se na slobodi. Ljudi koji imaju nanogicu, a šetaju se sa nanogicom bez ikakvog problema. I ljudi za koje još uvek nisu završena suđenje ili nisu ni pokrenute optužnice, iako bi moral. A mi se dakle nalazimo kao što rekoh na početku, ljudi moji, pa da li je to moguće, Ludnica, što je ovo? Rekao je komentator futbolske utakmice, kada je tadašnja zajednička država Jugoslavija pobedila. A ja mogu da kažem, Ludnica, šta je ovo sada, kada naša otačbina, jedina Srbija, gubi. Svakim danom gubimo sa obstankom na vlasti ovih ludaka. Ljudi, moramo da se organizujemo. Ljudi, krajnje je vreme. Krajnje je vreme. Ako Vučić politički preživi ovu godinu, Srbija neće preživeti. Nemamo teorije da preživimo. Dakle mi moramo da izvršimo političku promenu. Nažalost pa je to nemoguće kroz institucije, gotovo nemoguće. Mora da postoji pobuna, mi njih moramo da slomimo unutra. Moramo apelovati na onaj deo naprednjaka koji nije kriminalizovan da se pobuni protiv ovih kriminalizovanih. Znači, nama je neophodan slom te jedne zločinačke organizacije Srpske napredne stranke i makar za početak razdvajanje normalnog običnog sveta koga ima, viditi na ovom referendumu ovi koji su glasali za ne, a ne na poziv Đukja, znači to je budalaština, nego oni koji su zaista gledali u lice Zobenicu u Novom Sadu i rekli glasamo da i glasali ne. Znači ti ljudi, To su neznani junaci, dakle, mi ne znamo da oni postoje, neće oni lajkovati, ne smaju da lajkuju objave. Čak često krišom gledaju ove YouTube snimke da ih ovi koordinatori ne vide, jer se naravno plaše, znaju kroz kakvu torturu prolaze. Ti ljudi i oni samo organizovani opozicijani ljudi, to je snaga koja će promeniti, promeniti vlast u Srbiji. Znači, naravno, dominantno ovi ljudi koji su samo organizovani opozicijani i nemaju veze sa Srpskom naprednom strankom, ali verujte mi, jako su važni i ovi. Ovi koji duboko shvataju problem, jer su u problemu i ličnom, svakodnevnom ih ovi bičuju, ovi SS formacije, unutar Srpske napredne stranke, dakle ti kriminalci, jedini način je da ih ohrabrimo. Mi moramo, koji se politikom bavimo, da stvari nazivamo pravim imenom, da jasno označavamo one koji su problematični, a to su, evo, ja vam tvrdim, najproblematičniji deo Srpske napredne stranke je ta da SS formacija, takva sprovode izbore. Moramo ljude, obične, razdvojiti od te grupe i obećati im, evo ja im obećavam, revanšizam će biti samo prema članovima tih SS fo formacija. Ovi drugi ljudi, nema razloga, niko tu nije ništa počinio što je rđevo. Nije čak bilo ni gre glasati za Aleksandra Vučića iz ubeđenja. Mnogi su ljudi verovali da on zaista donosi promen. Novi kvalitet, novu energiju, šta god. Mnogi ljudi su nesvesni dešavanja u zemlji jer je propaganda jeziva. Nismo mi doprali do svih ljudi i nemoguće dopreti jer nemate kanale komunikacije. Ali za ove bandite svi moraju da ih znaju u glavu. I oni će biti osuđeni Srbija mora da rašisti sa mafijom. 10 milijardi evra mafija u Srbiji ima u crnim fondovima, 10 milijardi evra, to je gotovo godišnji budžet Srbije. 10 milijardi evra. Oni koriste za kupovinu ljudi, za kupovinu firmi, za kupovinu slobode u nestranstvu, za kupovinu evropske podrške, britanske podrške, američke podrške, ruske podrške. Dakle niko nije imun na pare. Svugde u svetu mito i korupcija prolazi. Da biste mogli da radite mitu i korupciju morate da imate crne fondove. Zato se ceo svet normalno bori protiv crnih fondova. Zato niko u svetu ne slavi kada se grade zgrade a da se ne zna od kojih para. Zato niko u svetu ne slavi i ne dozvoljava da se prodaju stanovi kao što su u Srbiji prodaju 80% za keš. Da se ne zna poreklo para koji su kupili, dakle ne zna se poreklo para od kojih su pravljene zgrade, ne zna se poreklo para od kojih su kupljene zgrade. Nigde u svetu ne možete da ste nezaposleni i muž i žena da vozite Range Rover, a da vam niko to ne proveri. To ni u jednoj normalnoj državi ne postoji. Nemoguće je, dakle, a vi imate situacije da su ljudi e, do, e, nosioci ono kao socijalne pomoći, a da imaju ove skupe džipove. Da na ime, na primer, nezaposlenosti e, ostvaraju neka prava, a voze skupe džipove to je nemoguće u normalnim zemljama. Nemoguće u normalnim zemljama da vi ne možete da dokažete poreklo sobstvene imovine. Da, na primjer, niste radili nikad i nigde, a da, a da raspolažete sa velikom imovinom. To je nemoguće, dakle, to je zabranjeno. Zato je razlik između srećnih i uređenih društava i država i nesrećnih, kao što je naša, u tome da srećne kontrolišu da im prljave pare ne ulaze, ne ulaze u sistem jer se onda s parama ne možete boriti. Nego podstiču narod da radi, da stvara, da se pravi dodata vrednost, to su čiste pare. Jer, na primjer, evo jedan seljak, kada proizvede hranu i prodaje na tržištu, on je zaradio čist novac. On se ne uključuje u kriminalne aktivnosti. Jedan radnik u IT sektoru, kada ode na posao i kada dobije 2000 evra platu, on je zaradio čist novac i onda to troši na sve ono što mu je potrebno, a to koristi društvo. Jer je platio poreze, doprinose i još dodato kada je kupio robu. Jedan čovek koji radi u nekoj fabrici koji nešto proizvodi je takođe napravio dodatu vrednost i čist kapital. Ovi naši privrednici koji postoje, dakle, koji su takođe žrtve ovog sistema, dakle, oni isto siroti proizvode, ojadu se zabaviš, evo ja gledam Zorana Drakulića i, i te ljude, dakle, oni ljudi stvaraju, proizvode nešto, proizvode pelet, proizvode um, Ra, razne stvari, sad znam za, za Drakulića da proizvodi Pele, čovjek se ubi moleći da se privredi pomogne u ovom jednom prelaznom periodu kada su propale razne privatne firme koje su prodavale električnu energiju i sada su svi oni osuđeni da pregovaraju samo s EPS-om i potrebna im je električna energija za proizvodnju dodate vrednosti, za zapošljavanje ljudi. I vi onda njih nazivate raznim pogrednim imenima, a sa druge strane Arapima dajete šta god. Rio Tinto ste dali šta god. Znači, to nije normalno. Dakle, i ti ljudi su takođe žrtve. Dakle, moramo i taj deo odvojiti. Dakle, te srpske privrednike kao okosti su nekog ekonomskog patriotizma i budućeg razvoja. Dakle, da se ne, po, da se ne podvode da su svi privrednici kriminalci. Jer time onda ovi razni, ovi što operišo, što sam rekao, ovi SNS, SS trupe koje su takođe i u privredi i otima i u privredi besomučno. Dakle, onda će oni da se, ako kažemo da su svi kriminalci, onda će ti izjednačiti babi i žabe, što ne bi bilo dobro. Dakle, moramo razvojiti žito od kukolja. To je obaveza ako hoćemo da ova država preživi. Kao što smo se svi složno borili protiv Rio Tinta i skoro završili posao do kraja. Tako dakle, se moramo boriti protiv ove pošasti koja je mnogo veća od Rio Tinta. Jer Rio Tinto je došao preko tih kriminalnih struktura. I svo zlo nam dolazi preko tih kriminalnih struktura i tih crnih para koje postoje. Jer oni na taj način legalizuju crne pare, zaštićuju crne pare, povećavaju crne fondove kojima onda kupuju sve po Srbiji. Dakle, moramo sprečiti i razbiti tu mafiju. Takođe, jako je bitno, isto tako i na političkoj sceni, nazvati stvari pravim imenom. Ta mafija je napravila razne svoje političke opcije. Znate kako ćete prepoznati te političke opcije? Pa po tome što nosioci titulari njihovi, isto tako kao i ti kriminalci iz SNS-a, nikada i nigde i ništa nisu radili. Nemaju struku, nemaju ništa, a imaju pare. Žive od politike jako dobro, a nikada ne podnose račune, dakle, kako plaćaju kancelarije, a nisu parlamentarna stranka. Evo, uzmite zavetnike. Kako oni plaćaju kancelarije, a nisu parlamentarna stranka? Znate koliko koštaju kancelarije? Pa u svakom mesu se možete raspitati koliko koštaju kancelarije za iznemljivanje, opremanje, plaćanje računa i tako dalje i tako dalje i onda sad uzmite na mesečnom nivou kad imate stotinja kancelarija koliko to košta. I ko plaća to? Od čega žive lideri stranaka? Pošto smo svi van parlamentarni, od čega žive svi? Koja im je struka? Izvinite, pitajte te političare, čime se vi bavite? Šta ste završili od škole? I koliko to na tržištu vredi to što ste završili od škole? Koliko je prosečna plata čoveka vaše struke i koliko biste dobijali platu da ne radite, odnosno da niste u politici? To je važan test. Onda ćete dobiti odgovor da mnogi žive de se to struko ili 100 struko iznad mogućnosti sobstvenog obrazovanja, biografije, iskustva itd. itd. a da se samo bave politikom. A onda će vam biti jasno da su te pare do, morali dobiti iz ovih crnih fondova, ovih 10 milijardi evra koje kriminalci imaju i time kupuju za sebe slobodu i za sebe nove poslove i sve ono što idu s to. Taj obračun sa političkom korupcijom, sa političkom mafijom je takođe bitan jer ovde se sve stopilo. Zato se stvari moraju nazivati pravim imenom. Zato politikom moraju da počnu da se bave ljudi koji imaju šta da izgube, dakle, ljudi koji imaju struku, ljudi koji imaju biznis, ljudi koji imaju integritet, ljudi koji imaju dakle, šta da izgube. Ja znam da je to valjanje po blatu i lično sam tako prošao i u velikoj meri sam istrošen u raznim tim bitkama. Jer i ja sam čovek koji imam šta da izgubim od porodice, preko mojih da kažem, titula naučnih koji imam i na kojima još dodatno radim i biografije i svega onoga, na kakav je porodičnog nasledđa. Dakle, ja nisam rođen na drvetu. Moje su, moja čestita porodica, ja se porodicom ponosim. Nemam, ono, imam divnu mogućnost da kažem da su moji roditelji dva časna srpska seljaka koji ceo život, a evo sad imaju preko otac 74 godine, majka 66, ceo život riju u zemlji, ceo život rade, evo, skoro 60 godina otac, 50 godina majka ili više od 50 godina se tu radi od malih nogu. Nema tu, radili su od desete. Ja mogu da kažem da sam ja ponosan kad odem u moje rodno selo, u moju pušnicu sa mesom koju smo mi proizveli, u naše njive koje su naše, proizvodimo od, ono od, vilju, od njive do, do, do tanjira. Svu hranu i mi smo slobodni ljudi, to je moji roditelji su slobodni ljudi. Ja neću njih da obrukam. Dakle, ja imam šta da izgubim. Moji nisu bili članovi partije, nisu bili namestnici komunistički, nisu dobijali stanove, nego napravili sami kuću. Nisu dobili ništa u životu. Dakle, ja mogu da kažem, imam da izgubim i obraz te čestite srpske porodice. E, a ovi mnogi su bre gremlini. Nemoj šta da izgube. Niti porodično nasled, ništa. Pa sam Vučić je, ja Vučić kaže, nisu mi bili Četnici, nisu mi bili Partizani. Šta ste bre ljudi vi bili? Gde ste vi rasli? Jeste rasli na drvetu? Gde ste rasli? Koje su vaše biografije? Šta ste radili? Pa Vučić u životu nije otišao na posao. U životu. Nije stvorio dinar vrednosti. Dinar. A priča kao da je ne znam šta napravio. A napravio nam je kriminalnu grupu koja nam siša krv, koja sada da njega ugrožava pojednako kao i narod. Pa šta si očekivao? A tovi kriminalci neće pojesti na kraju. Pa naravno da hoće. A oni znaju da je sada tvoja glava njima izlazna strategija. Da ne bi došli na američke crne liste i ostalo. A to je pozicija u kojoj se sam doveo. A mi moramo da sprečimo te kriminacije da postave i narednu vlast. I to je sada borba. Dakle. Zato, je, zato moramo sve ljude, svi ljudi sad moraju da se uključe. Nema ovde sad ne interesuje me, nisam znao, nisam čuo. Dakle, svi moraju da se uključe. I hajde to da uradimo jedini način je kroz akcijno jedinstvo opozicije, cele opozicije koja nije Vučićeva. Akcijno jedinstvo ne mora da bude koalicija, ali kontrola izbora, protesti na izborni dan, izborna noć ne sme da prođe mirno, izborni rezultat mora na svaki način da se, da se, da se, da se, da se odbrani. To će imati u isti dan i u Mađarskoj. Dakle, protesti koji će biti u Budimpešti isti moraju da budu u Beogradu. Na isto veta način čak ako se ovo ovako nastavi, ovaj kriminal, izbora ne sme da bude. Znači, ne smemo da dozvolimo da oni legalizuju ovo stanje. Što je poslednji manevarski pokušaj Aleksandra Vučića, da legalizuje ovo ludilo. Dakle, ne smemo to dozvoliti. Dakle, zato ako nećete da budete u ludnici ljudi, morate da se oslobodite. Da bismo se oslobodili, moramo da budemo racionalni i normalni. Evo videli smo na Rio Tinto, mnogo bolje prolazi racionalna strategija. Postavimo cilj, svi zajedno krenemo, ne dozvolimo da nas Vučić pocepa i razbijemo ga. Ajmo tako da ga i oborimo s vlasti. Imamo cilj, obaranje s vlasti kriminalaca, organizujemo se, krenemo, pozovemo sve, čak i naprednjake da se izbore protiv svojih želata i pobedimo. To je model. Nema tu puno filozofije. Nije to kvantna fizika. Je to, ne znam ti nija kakva nauka, ne treba hm, matematika sa diferencijalnim računom ili integralnim računom, znači ne treba. Znači ovo je jedan normalan proces. I svi smo pozvani i svi smo u obavezi da se odazovemo i da sprečimo zaista ludake da nam, da nam uništavaju živote.